Završni radovi na kolovozu u ulicama u naselju Jagodin Mala, a najfrekventnije Nišavska i Jadranska će biti puštene u saobraćaj. To je treći smeni, parking servis će obeležiti ovu saobraćajnicu i kada je obeleži onda ćemo je pustiti u promet, tako da sutra ujutru je već može da se koristi. Osim Voje Rinčića koji ćemo sutra odraditi, nismo stigli danas zato što je ulica malo, da kažem, lošije odrađena. Imamo tu problema gde je asfalt nekih 4 cm, ko je to radio, zaista ne znamo, ranije, u nekom ranijem periodu. Ona je na svu sreću izdržala saobraćaj, nije nešto, bog zna šta, oštećena, ali ćemo sada popraviti, izmeriti zbijenost, uraditi ove po propisima, po standardima i nju ćemo sutra asfaltirati, tako da, kažemo, ovaj deo ovde ćemo sutra praktično završiti, ali ulica Voje Rinčića nije toliko prometna, ova ulica Nišavska može slobodno da se pusti sutra u promet. Ovog leta revitalizovane su 34 ulice i 4 bulevara, kaže većnik Miloš Milošević i dodaje da su sredstva za njihovu rekonstrukciju obezbeđena iz republičke i gradske kase. Trenutno imamo izvođenje radova u Komvalučkoj ulici, put ka Gornjem Međurovu kreće za koji dan i ovaj potez od Lalinca prema naselju 9. maj, tako da imamo jako puno aktivnih gradilišta u ovom trenutku. Radi se kružni tok na bulevaru Nikola Tesla, završava se bulevar Cara Konstantina, tako da je puno aktivnih gradilišta u gradu i nadamo se da će tako ostati do kraja sezone. Kompletni radovi u naselju Jagodin Mala, odnosno od Nišave do Somborskog bulevara, koji podrazumevaju i izgradnju trotoara kao i novi asfalt za Pantelejsku ulicu, bit će završeni za najviše 20 dana.